E tako, prelazimo dakle na neke druge teme koje nisu baš toliko vesele, ali koje su naša realnost i koje nas tište, a to je štrajk prosvetara koji se danas održao u većini škola u Subotici. Štrajk se sastojao tako, odnosno odvijao tako što se prvi čas u prepodnevnoj smeni i prvi čas u popodnevnoj smeni nije radilo, odnosno nije se predavalo deci. A moja gošća je danas Zorica Karanović, predsjednika samostalnog sindikata, je li tako? Predsjednica samostalnog Gradskog sindikata, odbora. Gradskog odbora samostalnog sindikata. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Da li je štrajk upozorenja uspeo danas? Pa, po podacima koje imam, ja lično za grad Suboticu, sad govorimo o gradu Subotici, mislim da je zaista štrajk uspeo i da sve sindikalne organizacije zajedno sa svim zaposlenima, da su pokazali solidarnost, da su pokazali momenat, da su okrenuti sebi, da su počeli razmišljati o sebi. Ali kad kažemo uspeo, šta to znači? Pa kad kažemo da je uspeo, onda znači da škole u kojima su ljudi shvatili težinu situacije, da nisu održali taj prvi čas. Generalno, bilo je priče u prethodnih meseci, nedelja, u vezi štrajka, hoće li biti, neće, najavljivalo se. Nikad se sindikati nisu složili, nikad nisu bili jedinstveni u vezi sa tim. Ovoga puta jesu, je li tako? Šta ih je sada navelo da budu? Pa verovatno su naši gore predstavnici u Republici shvatili da imaju zajedničke ciljeve, da iz istog budžeta se finansiraju, da je zajednička težina i da se lakše zajednički može podneti ta težina. Što je naravno nama drago bilo kad smo videli onu odluku sa 4 potpisa. E sad, ipak mi ne bismo bili novinari da, jel tako, ne odemo u školu da malo procenimo, da vidimo šta se dešava, da istračkamo neku informaciju. I mi smo videli da u pojedinim školama se nisu svi pridržavali, dakle, tog štrajka, odnosno da su nastavnici bili u učionici sa učenicima. E sad, da li su držali predavanje ili nisu, to ne znamo. U svakom slučaju, uzeli su nastavnici svoje dnevnike ili profesori svoje dnevnike i bili su sa učenicima. Da li to znači da je neko samo, ja kažemo, moralno podržavao taj štrajk, ali da je ipak obavio nastavu? Pa koliko informacija ja imam, a ja sam zaista se potrudila da imam pune informacije sa terena, koliko su ljudi bili iskreni. Ja se sad ograđujem, Dobro. ali pretpostavljam da bi trebalo da im verujemo, jer ovo nije samo problem moj pojedinačno ili problem samo sindikata, nego je ovo naš zajednički problem. Koliko ja imam informacija i dozvoljeno je na kraju krajeva i to jeste taj deo bolećivosti prosvete da razmišlja o svima, a ne o sebi, a to je prvenstveno da radi u interesu učenika, da se ne bi došlo u situaciju da ima neki problem, pa su mnoge škole i mnoge naše kolege imali u učionicama učenike. Bili su unutra, dali su, ja pretpostavljam da nisu držali čas, nego da su možda se smejali, pričali, što u svakom slučaju znači da čas nije održan. To su moje informacije i pretpostavljam da mnoge škole koje imaju 2 ili 3 objekta, koji imaju učenike koji putuju, isto tako moraju da vode računa. Znači, svako je nekako prema svojoj situaciji organizovao to. Mada po meni je najbolja situacija bila i mislim da ne bi bilo problema, a sad je tu dogovor između predsjednika sindikata i direktora, koliko direktor ima sluha ili koliko hoće još i da se angažuje, a po meni mislim da direktor bi trebao ovo indirektno da podrži, zato što je i on deo toga sistema i radi se i o njemu. Jer danas je direktor, sutra je prosvetni radnik. I onda je po meni, iako je bilo tako navedeno u odluci, da se prvi čas ne radi, da nema u školama dece. Znači, škole bi trebale da budu prazne. I mnoge naše škole su zaista ispoštovale tu odluku i uputstva koja su im bila poslana. No, međutim, tu je zaista sada već da li su deca u razredu ili nisu u razredu, to je stvar organizacije direktora i dogovora sa sindikatom. A kažete mi šta ukoliko direktor ne želi da podrži tu inicijativu? Da li on može da zabrani zaposlenima, dakle, da eskiviraju čas? Ne.
Direktor ne sme, mislim da direktori su svi, ukoliko vi ste novinar, vi ste verovatno dobili tu informaciju da su svi direktori na vreme dobili odluku. Tako je. Prema tome oni nisu, ne smeju, nisu u pravu ako to urade i znaju šta bi im se desilo specijalno na području Subotice, tako da nisam još imala situaciju takvu ili mi nisu hteli reći. Ali ja mislim da ne bi ni jedan direktor, jer smatram da zaista ovo sad nema veze sa direktorom. Direktor je prosvetni radnik. Danas direktor, sutra je u razredu. Prema tome, sve što se dešava nastavnom procesu, zaposlenima, to se i njemu će desiti. Ne, sad da ne ispade, dakle, da je to bilo, ja vas samo pitam, dakle, da ne uplašite sada direktore. Ne, ne, pa direktori znaju. Mi imamo jako dobru saradnju, prema tome, sindikat i gradski odbor sa direktorima zaista ima saradnju. Malo je direktora koji nema saradnju sa sindikatom, ali kad dođe do nekog problema, onda se uvek rešava dogovorno i razgovorom, a ne sudskim putem ili tako nešto. Tako da, zaista i Subotica je jedan od gradova koji može da se pohvali, ima dobru saradnju sa direktorom. E sad, pre nego što pređemo na razloge štrajka, kažite mi, s obzirom da postoji nekoliko sindikata i da se vaši zahtevi neko uvek razlikuju, dakle, ili da neko ne traži dovoljno, da traži više ili manje od jednog sindikata, kažite mi kako je moguće da u jednoj profesiji sindikati traže različita? Pa, kako smo različiti ljudi, tako imamo različite zahtjeve. Neko ima veće apetite, neko ima manje. Neko gleda realnije, racionalnije, neko ne gleda. Neko smatra da puno tražiti je bolje, da bi mogao dobiti možda i malo. A neko ide realnošću, pa na kraju ne dobije ni to malo. Znači, zavisi od pregovarača jedne i druge strane. Sad mi kao s jedne strane sindikat koji traži uvek nešto, sindikat obrazovanja i inače samostalni sindikat, je nekako uvek bio tu u svojim zahtjevima umjeren i racionalan. I uvek smo postizali neku vrstu dogovora. Nismo dobivali sve, ali da smo zajednički bili, kao što smo danas, ja pretpostavljam da ono što je sve iza nas, da bi bilo daleko veće. No, međutim, ispada da i to što smo dogovorili iza nas, ne možemo da ostvarimo danas. Tako da... Koji su glavni razlozi vašeg štrajka upozorenja? Pa, motiv je po meni umanjenje plata. Smatra se da prosvetni radnici, zaposleni zapravo u prosveti, bi trebali biti izuzeti od toga, jer time se dovode u neravnopravan položaj u odnosu zaposleni u javnom sektoru, u odnosu na zaposlene u privredi. Inače, plate prosvetnih radnika su, ako se pogledaju, zaista na vrlo niskom nivou. O statusu neću da pričam u društvu zaposlenih u prosveti, jer to je zaista već iluzorno. Ali posle toga nadali smo se sve do nedavno da ćemo sa izradom platnih razreda nekako da postignemo neki kompromis i da ćemo tu negde da namaknemo one nepravde koje su nam od 2000 se vuku po platama. No, međutim, izgleda da od toga nam ništa i da se upravo platni razredi rade sindikatu iza leđa. Znači, povod je smanjenje plata. Glavni uzrok je sada platni razredi koji se rade iza leđa, koji će zaista biti vrlo ružni po onome što se da naslutiti, onako, iza leđa. Ako nama iza leđa, i mi dobijemo iza leđa informacije. Tako da čak se predviđa sa ovim novim zakonom i zakonom osnovnog sistema obrazovanja, koji svako malo se menja, ali to je samo kozmetički doterivanje i još više administracije navaljivanje na leđa zaposlenih, gde se sada predviđa sa tim novim zakonom da neće više biti po konkursu. Zapravo svako radno mesto će biti po konkursu. Šta mislite? To je otvaranje vrata širom za sivu ekonomiju. I onako se zna kao istina je neumitno da direktori naplaćuju radna mesta. E pa sad, da li postoji zakon za to? Ne postoji, je li tako? Za nas postoji, za njih ne postoji.
E sad, to je znači druga stvar i treća stvar, recimo nepostojanje socijalnog dijaloga. To je ono što najviše boli sindikat, jer u okviru socijalnog dijaloga ipak se može postići neki dogovor, neki kompromis i nađe se realnost u okviru situacije u državi u kojoj se nalazi. Do socijalnog dijaloga nije došlo, jedino što je ostalo, to jeste taj korak, prvi štrajk upozorenja. Šta dalje? Pa sad prvi korak je štrajk upozorenja osnovnih srednjih škola. Izuzeli smo visoko obrazovanje, vidite šta se radi u visokom obrazovanju, sad je donesen zakon o visokom obrazovanju, koji je apsolutno, ne znam, neprimeren što se kaže, vidite da i studenti štrajkuju. Znači, uopšte ništa nije prilagođeno situaciji ni čoveku, ni zaposlenima zapravo u prosveti, nego jednostavno kao da se radi po nekom diktatu i kao da je prepisano negde, ajde, ne znamo gde i kako i na koji način. Znači, izuzeli smo visoko obrazovanje, izuzeli smo studentski i učenički standard, izuzeli smo predškolske ustanove, odnosno vrtiće, oni svi pripadaju obrazovanju, znači to je jedna ogromna vojska, to je veliki broj zaposlenih, pa vidjet ćemo šta će biti dalje. Mi očekujemo ipak da će doći do socijalnog dijaloga, jer to bi nam bio zaista onako jedan od uspeha. Ovo što se priča također prethodnih nedelja jeste dakle smanjenje plata u javnom sektoru, smanjenje penzija i svega ostalog, smanjenje svega. Ukoliko do toga dođe, između ostalog tu ste vi prosvetari, da li će prosvetari da reaguju na to ili će kao dakle većina ako već do toga dođe da se sa tim pomire? Dakle, ako ne budu samo oni, ti kojima će biti smanjeni? Da, gledajte, gledajući razmišljanja u drugim granama, kao da se ljudi mire sa nekim situacijama. Naš jeste jedan od zahtjeva razgovor, potpisivanje protokola, da vidimo ako je već situacija u zemlji takva, moraju se plate smanjiti, da vidimo koliko se one smanjuje, da li se smanjuju od 40-50 hiljada minus 25 na onaj ostatak. Ili se smanjuje na tih 40 ili 50 hiljada, zavisi ko ima. To niko još ne zna. To u javnosti se samo nagađa. Prema tome, naš zahtjev jeste, izričite nam se, kaže, jeste, toliko se treba da smanjuje se ili na platu neto, ili se smanjuje na razliku ono od 25 hiljada. Jer neto plata minus 25, onaj ostatak. Ali do kada? Dokad to traje? Da li to traje 6 mjeseci, godinu, 5 godina? Mislim da treba nešto da se zna, da se stavi na papir, da se poštuje. E sad, vi ste već dugo u prosveti. Ja se sjećam, dok sam ja išao u osnovnu školu, to je dakle bilo 90. godina, također su se događali štrajkovi. Dakle, ja čitao svoje školovanje, pamtim ove štrajkove, što smo mi deca tada volili, je li tako? Ne shvatajući u stvari da to i po učenike, odnosno po decu, nije baš toliko dobro. Čak su tada bili, ako se ne varam, mnogo duže štrajkovi. Čini se da poslednjih 20 godina stalno imamo neke štrajkove. Da li su sindikati uspeli za tih 20 godina nešto za sebe da izbore? Pa gledajte, ja kad razmišljam onako, ja sam dosta u prosvete, a ovde u Subotici pamtim od 2000-te pa ovamo. Pa pamtim 2000 po tome da smo dobili kurikulum koji, nažalost, je upravo prouzrokao sve te probleme koje mi imamo, je li tako? U naše plate su uračunati i topli obrok i regres. Znači, mi imamo platu takvu kakvu imamo, a svi drugi u drugim granama znaju koja im je osnovna plata, koliki im je regres, koliko im je topli obrok. Pa neka je dinar, ali znate da je to dinar toplog obroka. Znači, mi to nemamo. Znači, uspeli smo tu negdje, prvo i osnovno, da smo se izborili da potpišemo kolektivni ugovor. A kolektivni ugovor jeste jedan dokument koji zaista je omogućio našim ljudima da zaista znamo sada da dobijemo jubilarnu nagradu po kolektivnom ugovoru, da se ovim kolektivnim ugovorom tačno zna, sad više nije bilo u pitanju plata, sad smo to
pustile, jel tako? Sad nam je bilo u pitanju racionalizacije, umrežavanje, tehnološki viškovi, neraspoređeni, otpuštanja. I to su bili daleko veći problemi. Znači, nikada se zaposleni u prosveti nisu izričito i prioritetno bavili sa platama, nego su se uvek bavili sa nekim drugim stvarima koje na neku način profesiju jednostavno oskrnavljuju, jednostavno je degradiraju. E sad, recimo od 2000-te, znači to je taj kolektivni ugovor koji je doneo mnogo reda tu. Mi na području, recimo, grada Subotice, zaista sam ponosna kad odem i u Novi Sad i u Beograd i čujem svoje kolege okolo. Zaista smo uspjeli, zahvaljujući tom kolektivnom ugovoru, zahvaljujući saradnji lokalne samouprave, školske uprave i sindikata, da naši ljudi se ne nalaze sada na burzi rada, da naši ljudi ove godine imamo prvi puta situaciju da imamo dva neraspoređena. Znači, nisu oni dobili otkaze. Nisu tehnološki viškovi, ali su neraspoređeni. Međutim, nisu bez plata. Ne mogu direktori da raspišu konkurs dok ne prime ove ljude. Znači, napravljen je neki red. Međutim, postoji nešto drugo što opterećuje opet. To je znači onaj deo zaposlen, naš deo koji se odnosi na zaposlene. Drugi deo koji se odnosi na zaposlene jeste ta administracija koja ubija. A možda i prvi, to opterećenje, jeste da imamo 40 časova, ali način na koji smo mi opterećeni u prosveti, šta mi sve učimo, čime mi opterećujemo našu decu, to je katastrofa. Odličan šlagvord za sledeće pitanje. Dok se internet nije pojavio, ja sam verovao pričama da su naše škole najjače u Evropi, da imamo najbolji sistem učenja, da su naša deca najpametnija, a onda kada se vrati sa nekog takmičenja evropskog, na primjer, vidimo da to baš i nije tako. Dugo se tako mislilo, da li jeste bilo tako ili da li je sada tako? Pa ja sam slobodna, ali ja lično u svoje ime govorim sada, reći da naša deca jesu sposobna i da naša deca jesu kvalitetna. Ali u čemu je problem? Problem je u tome što je naše društvo toliko siromašeno, da naša deca su opterećena u školama sa koje kakvim perifernim stvarima koja do sad nisu bila. Ja sam sad došla iz Rumunije, posetila sam školu koja je na Đijakoma Neće, znači to je jedna njihova sportska škola kao sportska gimnazija internatskog tipa. Posetila sam jednu školu koja ima od vrtića do srednje škole sa 600 učenika, isto internatskog tipa, gdje radi 45 zaposlenih. Ja sam ostala onako. Kako 45, od vrtića do srednje škole. I pitala, prvo pitanje je bilo, a koliko ste angažovani? 40 časova su angažovani, isto kao i mi. Isto, da. E, kad sam videla sistem, šta uče, onda mi je bilo sve jasno. A koliko ovde ima zaposlenih, na koliko učenika? Pa sad, recimo, na 400 učenika imamo negde, možda sa pomoćnim osobljem, nekih 60 ili tako nešto. A kakav je onda sistem obrazovanja u Srbiji danas? Vrlo loš. Vrlo loš i mislim da tu treba poraditi mnogo i da puno je svaki put kad su bile izmene zakona osnova sistema obrazovanja, osnovnih srednjih škola, onda smo stavljali primjedbe od tih primjedbi. Znali smo 140 predloga amandmana da damo, ali možda uđe 14 i to onih, da ne kažem šta, koji bitno ne menjaju. Razumete sada prve razrede, pa do četvrtog, ili uzmete sad po ciklusima 3 plus 3 plus 3, pa vidite koliko su deca opterećena. Imaju i nulti, ujutru u 7 sati dođu, ne znaju kako se zovu. Je li tako? Tako je. Sedmi čas, posle podne, pa dođete.
I interesantno, recimo, nastavnici sve to podnose i administraciju toliku i takav način rada i toliko opterećenje. I uvek je povika na nastavnike. A niko ne kaže da li su krivi oni koji propisuju to. Znači, zakoni, uredbe, dopisi, naredbe, da ne kažem sve šta. Kažete mi šta će da bude sa ovim novim generacijama koje izučavaju učiteljske fakultete, koji jedno dana planiraju da budu prosvetni radnici, da li za njih ima mesta u školama, kada oni mogu planirati da se zaposle i da li uopšte mogu? Pa gledajte, ako bi se prišlo onom sistemu racionalizacije škola, Subotica je imala jedan savršen projekat, to je gospođa Kiselički napravila, mi smo ga i pokazivali i zaista je bio dobar. Međutim, to se nekako sklonilo u ćošak, ali moje lično primećivanje, jer ja ne gledam samo ovako površinske, a malo dublje onako pokopam, moje lično mišljenje je da se ta racionalizacija provodi, ali na jednom krivom nivou. Mislim, kad bi se pristupilo stvarnoj racionalizaciji, da bi ovde, govorimo sad o Subotici, jer tu poznajem dobro sve, da jednostavno bi mi imali i dobre škole, i puno više škola zaposlili, čak i ovi ljudi koji bi sad od 2-3 škole, ako bi napravili jednu školu, pa ako bi napravili celodnevnu nastavu, i tekako bi bilo mesto. Mislim da je sada jedna situacija da za jedno 5-6 godina će dosta ljudi do 8 otići u penziju i da se tu može naći prostora, ali racionalizacijom se može naći. Nije ono kao mi imamo produženi boravak, pa taj produženi boravak može da funkcioniše. Ne, u produženom boravku funkcioniše isto kao da imate u nastavi, kao nastavni proces. Ali ako vi imate celodnevnu nastavu, vi imate dva učitelja u prvom, dva u drugom, dva u trećom, u nultom razredu, dva. Pogledajte, znači vi automatski imate 10 učitelja. 10 učitelja, znači 5 radnih mesta vi imate otvorenih. A kako to sada biva? Dođe da neko ko je završio fakultet ili tako odradi 5-6 meseci ukoliko je neko na trudničkom bolovanju, nakon toga on svoje završi? I završena priča. Završena priča. Žalosno, ali tako je. E pa sad ima i jedna druga stvar. Recimo, tu bi se trebalo sad poraditi možda na kvalitetu da ne znam koliko se provodi praksa učiteljske fakulteti, kako i na koji način u to ne zalazim, ali verovatno imaju svoju praksu, da se volontira. Zašto ne? Jer time će on jednostavno biti u sistemu. U sistemu i onda će se vidjeti. Ima mnogo njih koji su upisali možda učiteljske fakultete ili ovde ova Visoka škola za obrazovanje vaspitača, jer je materijalna mogućnost mala. Znači, neko upiše i mimo svoje volje i mimo ljubavi prema tome i tako dalje. Vi znate da ovi svi prosvetni radnici koji su pred penziju ili tu su negde, da su oni u najgore vreme ostali u prosveti, kada je plata bila 1 marku. Znači, nije stvar bila materijalne prirode, mada nam je to egzistencija. Ako zanemarimo sve to, biti prosvetni radnik jeste jedan lep posao, tako? Jeste, zaista jedan lep posao, jedan human posao, jedan posao gde čovek sebe pronalazi ako voli ljudi, a odnosno ako voli decu, ako ne voli, ne može ni raditi tako kako treba. Hvala vam lepo i eto, ja se nadam dok ja ne budem imao decu, da će ti štrajkovi biti prošlost i da ću ja njemu pričati samo to kroz istoriju šta se nekad dešava. Pa dobro, štrajkovi su i inače jedno sredstvo i u svetu vidite da se štrajkuje, prema tome nismo izuzeti. Da, hvala vam još jednom. Hvala i vama.